Sinoć se u Eliti odigralo još jedno izdanje emisije Pitanje novinara. Jedna od tema bio je odnos Maje Marinković i Stanislava Krofaka Pantere, koji je poljuljan nakon čestitki koje su stigle od njegove porodice. Maja Marinković je priznala da se osjeća poniženo. Majo, šta se to desilo između Stanislava i tebe? Pitao je Darko Tanasijević. On je stvarno dobar prema meni, ali otkad je stigla ta čestitka, postoji tenzija. On nije iz ovog sveta i ne shvata neke stvari, rekla je Marinkovićeva. Kako si shvatila njegovu rečenicu da si muško? Nabio bi te u glavu, pitao je Darko. Ja sam bila dosta besna i brzo smo rešili to. To je smešno naspram ostalog što se dešava, kazala je Maja. Moramo da prokomentarišemo pismo, rekao je Đedoviću, da se suzdržavaš, rekao je Tanasijević. Da, jer smatram da sam ponižena bez razloga, smatram da sam fair prema njemu, nisam ga naterala ni na šta. Verovatno su svi bezgrešni. Meni je bitno kakvo mišljenje ima moj otac, rekla je Maja. Šta je to zbog čega nemaš podršku Stanislavove porodice, pitao je Darko. Imala sam turbulentnu vezu i ishitrene odluke, nisam nikog uvredila i odvojila sam određenu stranu. Mislim da su to neki stari ratovi koji se vode preko mene, rekla je Maja. Da li misliš da je Stanislava bivša supruga ljubomorna, pitao je Darko. Mislim, jer ako nisu dobrim odnosima s njim, šta ima da se oglašavaš? Meni je to bolest, moj život, moja stvar. Nije mi normalno da me komentarišeš neko ko se stvario na drugom polju, rekla je Maja. Koliko je na tebe uticalo pismo, pitao je Darko. Stavio sam sebe na mesto moje ćerke i ne radim ono što ne bih voleo da drugi rade meni. S kim ću ja biti, to je moj izbor, odgovorio je Stanislav. Kako komentarišeš Majin stav da je tvoja bivša supruga ljubomorna, pitao je Darko. Nisam hteo da je spominjem i ne znam šta se oglasila. Ne želim je uvlačiti. Napravio sam dve greške, ostavio sam ćerki Instagram i možda je to sve pomutilo, ne krivim je. Druga greška mi je što sam imao odnose, rekao je Stanislav. Šta se to desilo u pubu, pitao je Darko. Ona je imala tu raspravu sa Mićom i mislim da je ona kriva. Ona je ipak mlađa. Nije smela tako postupati. Ona je prvo njega uvredila. Mi smo pričali i nije u jednom momentu nismo spomenuli Maju, rekao je Stanislav. Da li si tu Majinu kritiku shvatio kao ultimatum, upitao je Darko. Meni niko ne može da postavi ultimatum. Znam šta je ispravno, a šta ne, rekao je Krofak.